Dobar dan i dobrodošli. Dobro se vratili u Pirot, ja bih rekao dobro se vratili u srpski fudbal. Ovih dana smo veoma često pričali o vama. Vi ste u stvari danas bili naš najopasniji protivnik. Aca Kuzmanović se podsjetio vremena kada ste mu bili trener. Iz poštovanja smo dočekali Sinđelić, možda pored ostalog i zbog vas. Vi ste unijeli tu novu krv. Ja bih rekao da je ovo ipak danas bio neki drugačiji Sinđelić. Veoma težak rival, da je bilo drugačiji, mislim da bi bilo mnogo lakše. Hvala vam na toplom dočeku. Ja mogu samo da kažem da je ovo bila zaista jedna rovovska bitka i da ta pozicija na tabeli između prvog i sedmog, osmog, apsolutno ništa nije predstavlja. Ja bih voleo da moja ekipa nastavi ovim načinom i prilazom igri i mislim da je to danas u odnosu na prethodne utakmice zaista bio jedan veliki pomak. Nadam se da nećemo klonuti zbog ovako velike bodovne razlike između Pirota i Sinđelića, ali ćemo se potruditi da i u nastavku prvenstva zaista budemo što bliži vrhu tabele. Naša karta je bila to da vi ipak, bez obzira što ste dobar stručnjak, niste imali vremena da pokupite sve informacije i da napravite tim onako kako želite. Ruku na srce. Sve se iznenada dogodilo, zaista, ne bih da kukam, šta sam zatekao, jer mogu da prihvatim i takvu stvar. Međutim, za vrhunske rezultate, pa čak i u Srpskoj ligi i za bitku za vrh tabele, mora se biti mnogo i organizovani i mnogo jači unutar, mnogo jaču ekipu, da biste bili superiorni na srpskoligaškim terenima. Međutim, ja veoma sam brzo shvatio, ali ima dosta problematike u našoj ekipi, da na nekim pozicijama zaista nemamo najbolja rješenja, onda pravimo kompenzacije, a sa kompenzacijama ne možete naći baš juriti dobar rezultat. Nadam se da će novo rukovodstvo već od zime pokušati da dovede adekvatna pojačanja, tako da uđemo u prolećni deo prvenstva mnogo ozbiljnije i sa mnogo više ambicija ka približavanju vrhu tabela. Reš dve ovo, domaćin. Ala vera, ja sam video i gledao sam prijateljsku utakmicu protiv Radničkog iz Niša, deluju veoma superiorno, mislim da im to dozvoljava i pozicija na tabeli i da su stekli jedno samopouzdanje. Moje će biti najveći problem da vratim samopouzdanje mojoj ekipi koja evo tako gubi, da ne kažem nesrećno, ali Radnički zaista deluje impresivno i ja mom kolegi Kuzmanoviću želim zaista da nastavi tim putem i da bije bitku za prvo mjesto i odlazak u prvoligaško društvo. Gospodine Haliloviću, ja vam čestitam na povratku u srpski fudbal i želim da nastavite da radite da li ovdje u nekom drugom gradu, ali vi ste potrebni srpskom fudbalu. Hvala vam lepo. Hvala i vama, prijatno.